Pa evo, lepo je počelo svetsko prvenstvo, zadovoljan sam izvesalom kvalifikacijom trkom. U njoj sam zauzeo četvrto mesto, bila je dosta brza kvalifikacijna grupa i odnosu na ostale. Izveo sam jedno jako dobro vreme i to mi daje neki vetar u leđe za polufinalnu trku koja se održava sutra i trenutno se fokusiram na nju. Pa, jedva sam čekao da kažem da dođem u konkurenciju, ipak je to vrh, kada kažem u sporta, naravno, uopšte svakog sporta, seniorska konkurencija. Tako da velika mi je čast da se takmičim među takvim takmičarima i nadam se da ću biti na nekom dostojnom nivou. Pa eto, drago mi što mogu da veslam sa njima i što nisam, evo, na primjer, prošle godine sam dosta više ostao iza njega, a sad sam se, da kažem, primakao i svaki put je sve bolje, nadam se da će tako biti.